Gde ste, korporacijo? Dobro mi došli. Danas sa nama imamo neke nove momke. Izašla nova stvar na kanalu Honey Money Gang. Stvar Šuri. Pate, Šuri. Ali pre nego da pređemo na video, zapratite kanal, lupite taj like i obavezno pogledajte ovde naše stvari koje smo izbacili do sada. Dakle, tu su sa nama DNLO, Kobac, Frimo, Mladi vs Ajkula, pesma PBKA. Sad ćemo da vidimo šta znači. Što ne zaboravim, brate, imate link u opisu sa našim stvarima. Uskoro idu i nove, brate. Ajde da čujemo mi ovo. Nijedna kifla, tiket, tableta, bankomat nisu povređeni tokom snimanja ovog spota. O indikacijama, merama opreza, neželjenim reakcijama. A šta ako budu željene NVC reakcije? Neželjenim reakcijama na kifle, tikete, tablete i bankomate posavetite se sa lekarom ili farmaceutom. Do jaja. Samo sam nešto hteo da te pitam. I link, ne zaboravite, link dole u opisu sa playlistom naših pesama. Link. Samo ovaj lebac, tvoj. Moj, pa šta? Zašto ga Ja ne jedeš ti. O kako je lepo s mojom bagrom kad se mešam. Uđem u klađu malo da pokupim keša. Dobro je ovdje Da, poznato je iz klađe kako se kupi keš. što stalno niču zgrade. Dajte nam lokale da se naprave klađe. Jedan bulevar ima i bar 20. Njihove reklame ulepšavaju fasade. U klađi zgodne konobarice merkamo. Kako je lepa kladioničarska sekta. Nas reklamiraju sve poznate glave. Kad zafale pare i kad ponestane slave. Jao, nemoj ovaj tiket da padnem jer Nemoj ovaj tiket da padne me. Šta? Jer alternativa je da dilujem i kradem. alternativa je da dilujem i kradem. Porazbijat ću vam bugle, bacam čaše i flajke. Upadam u dugove, tražim kintu od majke. Pađe od stare majke. Pa po aparatima, ko u tamnici sam, čekam da svane. Pekaravanka, klađa, apoteka. Pekaravanka, klađa, apoteka. Pekara, banka, klađa, apoteka. Zamisli kad ono autotune, razumeš, dobro zvuči. A zašto zvuči dobro? Zato što ne pokrivaju svoje neznanje pevanja, brate, s autotunom, nego su ga, baš je fazon, brate. Ubacili ga iz fazona, brate. Pekaravanka, klađa, apoteka. O kako je lepo gradom kada šeta. Pekaravanka, klađa, apoteka. Pekaravanka, klađa, apoteka. Pekaravanka, klađa, apoteka. Kako je lepo gradom kada šeta. Idem do banke da podignem keša. Parkinga nema pa moram da Aha, ovdje smo sad sa bankom, a? šetam. Menjačicu prođem kod mikromarketa, pa prođem još 2-3 mikromarketa. Stignem do banke da vidim šta ima. Masa u redu za 2-3 papira. Uvek, brate, uvek red, brate, uvek. Uzme se kredit za tiket i vinjak, a susedna banka da refinansira. Pa tako je, brate, Srbija style, brate. Uzmeš kredit, brate, spitiš ga u guzicu i onda druga banka, treba mi refinansiranje, pomagajte ljudi. Uđeš u kolo gde izlaza nema. Kamatna stopa u 100 puta vreba. Plaći se vadi da imaš za lep. Jebote, mislim, malo se pronalazim u ovome, pa ne znam da li mi je smešno, brate, ili žalosno je. Pa do apoteke pomalo smirenja. Ne treba laksativ, samo se kenja. Kako je super, do jaja je tebra, ma može i gore. Do jaja je te, brat, do jaja je. Se kenja. Kako je super, do jaja je tebra, ma može i gore. Himna se peva, frulajte mi Điđana, dajte mi keša. Pekaravanka, klađa. I šta kažu? Frulajte mi Điđana. Frulajte mi Điđana. A, koji izraz do jaja, brate.
Đana, dajte mi keša. Pekaravanka, Klađa. apoteka. Pekaravanka, Klađa, apoteka. Znači sad idemo na pekaru. Klađa, apoteka. O kako je lepo A gradom sam se kada spalio. šetam. Pekarabanka, Klađa, apoteka. Pekaravanka, Klađa, apoteka. Pekaravanka, Klađa, apoteka. O kako je lepo gradom kada šetam. Kakav nam je hleb, preci nam se krste, al klinci su nam zadovoljni da oližu prste. Farba je drugačija, testo iste vrste, ma ništa nisu bolji ni ovi što leš prže. Idemo jeftinije, lošije i brže. Tako je. Jeftinije, lošije i brže. Znamo od čega je ovo kontra, brate, znamo. Mogu da ga puše svi oni što nas mrze, jer opet će nam doći ujutru da kupe. Mrzi ih da veknu hleba umese kod kuće. Jagodinka mesi kući ne vraća se lesi, jer evo ga u Što ga kući ne vraća se lesijem. hleba umese kod kuće. Jagodinka mesi kući ne vraća se lesi, jer evo ga u viršli što sada je na tezgi. Peciva se vuku po podobi. Znaš, kad sam znao da kako je rekao kući ne vraća se lesi, znao sam da je lesi stradao, brate. Jer evo ga u viršli što sada je na tezgi. Peciva se vuku po podovima kombija. Gajbe nismo oprali, evo 3. godina. Radnica je rospija i malu platu dobija. Zato istim rukama i hlebi pare sortira. Pipka, pipka, bre. Godina podna je, al svi su na iPhone-ima. Zato cela nacija sad se hrani govnima. Tako je, brate. Ne da se hranimo govnima, nego katastrofa. Na je, al svi su na iPhone-ima. Zato cela nacija sad se hrani govnima. Pekarabanka, klađa, apoteka. Pekarabanka, klađa, apoteka. Pekarabanka, klađa, apoteka. O kako je lepo gradom kada šetam. Alo, gde ste? Evo, čekam vas kod apoteke. Oba preko puta klađa, ili vidiš reklame svetleće? Daš da jedeš. Samo ne voće nakon 9. Ko će vitamine, kupi tablete, šumeće. Ubaciš 2 u čašu, ko na reklami s TV-a. Valjda znaju ljudi, pa nose mantile bele. Sensation White, fancy su baši. Ubrzan efekat straj kad spominje se upotreba i dejstvo. Iskreno, brate, malo si ga ovdje izgleda, brate, pesma do jaja, brate, samo ovaj delić ovdje koji mi izleteo ga malo iz bita, brate, priznajte. Sensation White, fancy su baši. Ubrzan efekat straj kad spominje se upotreba i dejstva. Malo ubrzan efekt, mislim, ispadne ubrzan efekat kao kad izgovori. Ok, kapiram donekle fazon, ali kao da mi malo tu preskače sa bitom. Neželjene koveđe medicine toliko zna prerovala da danas nigde nećeš naći zdravog čoveka. Jer bolesnik je mušterija, pa umjesto zdravljište kažu bolnica. I što duže živiš, što budžet više opterećuje tvoje penzije. Skrate muku, al ne vuku, stalno ti treba zaštita. Jer deo su klana, farmakomafija. Sredili su Da, brate, deo su klana farmakomafija. stalno ti treba zaštita. Jer deo su klana, farmakomafija. Sredili su Sebija i brata Nipsija. Za njih si korisnika, ide jesenja akcija, tiha depopulacija. Pekaravanka, Klađa, apoteka. Pekaravanka, klađa, apoteka. Pekaravanka, Klađa, apoteka. O kako je lepo gradom kada šetam. Pekaravanka, Klađa, apoteka. Pekaravanka, Klađa, apoteka. Eto šta uradi, brate, reakcija umalo da skrljamo majku, brate. Pekaravanka, Klađa, apoteka. O kako je lepo gradom kada šetam. Kako mi je, brate, old school ovaj beat, brate. Do jaja. Šaneri šabac. Do jaja mi je stvar, znači Honey Money Gang, ono, baš su se bacili, brate, sa produkcijom i svim, ono. I mi ćemo valjda tako jednog dana. Možda čak i bolje, vidjet ćemo. Daj Bože, brate. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Like, share, subscribe.
Mi se vidimo u sljedećem klipu i obavezno, ali zipa, brate, obavezno preslušajte stvari koje smo izbacili do sada. Imate dole link u opisu, brate, evo izaći će vam i ovdje, brate, negde. Ovdje će vam nešto dati YouTube kao preporuku, brate. Budite mi pozdravljeni. Aj Pacino,